И да, видимо. Jedna pregrada. Tu trenutno stoji hrana. Evo malo granule, malo... Tu ima svašta. Tu će da bude jedna pregrada za golube. Ovde ide još jedna pregrada. Ovde. Evo napravljena. Pregradica. Tako. Evo ove dve su sad napravljene ovih dana. Ova ovde. Evo tu sam neke zatvorio. Manje važne. Eto vidite kolika je preglica. Ima ovde još jedna, pored. Evo vrata. Tu nema golubi. Svi su pobegli ovam u priplod. Jer pomešani su golubi. E, ovo je sad ovde presavlje. Presavlje. I ovamo je priplod. Znači imamo ovde jednu, dve, tri, četiri pregrade i presavlje. Presavlje veliko, veće nego stanu. Ali dobro, ovu hranu ćemo da prebacimo ovde, tu. I to će biti to. E, sad evo ovde pripod. Sve pobegli tu. Treba još ovde ova da se naprave. Nešto se ulepša ono. Za ulaz. Evo ga neko. Evo ima neki pilić. Evo je rapka. Što mi Srđan dao? Idemo, baby, pun gas. Evo ga, neviđeni. Neviđeni, gde si, brate, mili? Ajde, tu slati da te vidimo. Vidi ga. A? Neviđeni. A? Kako to? Evo, Silverka, a? Dačićeva, a? Evo je Belka, Đoletova. Aha, evo ga Tikir. Čiji je to Tikir? Aha. Pa to je Đoletov isto. Preko preženi. Aha. Stane i čuti gore. A, evo je opet ova rapka, što mi Srđan dao. A, lepa. I da vidimo. Neki golubici, nešto tu se... Evo, gledajte. Udara pa ženka. Gigetovog. Vidite ovog arapa. Ajde pojete. Lepotan. Stavite tu. Tu se krijete. Tu vam je lepo, a? Ma, uživaju boli čaše. Jedu gotovinu, što kaže Đoka. Dačić. A ovi gore? Boli čaše. Sunčano, evo ga sunce tu, ceo dan sunčano, evo i unutra se vidi sunce,
Pozdrav.